Ono što je za vas kao direktora, ali i vaše saradnike, nastavnike, jako važno, jeste uspeh učenika, kako tokom školovanja, tako i na onom završnom ispitu koji zovemo mala matura. Pa evo da kažemo, da li ste zadovoljni i šta govore brojke u ostalom? Da, uspeh učenika je zapravo primarna stvar u samom procesu obrazovanja i u radu škole. Pored velikog uspeha na takmičenjima koje smo mi ove godine imali, moram da istaknem da smo prevazišli prošlu godinu. Ove godine 53 naših učenika branilo i boje grada i naše škole na državnim takmičenjima iz svih predmeta. To je negde 5% učenika koji su učestvovali na državnim takmičenjima, što govori o velikom angažovanju, motivaciji nastavnika da deca usvoje znanja koje su trajna i da imaju pozitivan stav prema učenju. Imali smo prijemni završni ispit. Rezultati naših učenika su solidni, mogu da kažem jako dobri. Prosečan broj poena iz sva tri predmeta je 11,93, znači skoro 12 poena. Naši učenici su najbolje uradili srpski jezik. Tu imamo 13,92 prosečna poena, zatim matematiku sa 11,61 i najslabije su uradili kombinovani test. Kako je ostalo u celoj Srbiji? Sa 10,27, tako je u celoj Srbiji. Prosto mislim da je njima teško da za kratak vremenski period od 2 sata prebace fokus, pažnju sa jednog na drugi predmet. Vrlo često im se možda nešto učini ovako, već su premoreni treći dan. Što možda i nije prava slika od taj rezultat njihovog znanja. Da, da, taj rezultat nije prava slika njihovog znanja, sigurno. E, ono što je takođe jako važno, jeste da se obezbede što bolji uslovi za rad učenika, za boravak učenika u školi, profesora, nastavnika. Kao i ostale škole, verujem da je pred vama mnogo poslova, pa evo da izdvojimo one najvažnije koje vas čekaju ovog leta. Pa dobro, mi svake godine radimo nešto, međutim ovo što nas čeka letos je stvarno jedan ogroman posao, jedna velika investicija, rekonstrukcija i sanacija naše škole. Ukupna vrednost radova je oko 65 miliona dinara i plus 50.000 eura za rekonstrukciju, sređivanje drugog dela fasade škole. Ta druga sredstva su obezbedljena od Ministarstva za rad i socijalna pitanja, a ovih 65 miliona smo dobili preko Vlade Republike Srbije, zapravo Kancelarije za javne ulaganja. Moram da se u ime učenika, nastavnika i u svoje lično ime zahvalim i gradu Pirotu i direkciji koji su svesrdno pomagali da se sva potrebna dokumentacija i kompletna procedura do početka radova završi. Sređivaćemo sve u školi. Škola će dobiti potpuno novo ruho i novi izgled, ja se nadam, od septembra meseca. Nadam se da ćemo stići do tada. Znači, radi se deo fasade, radi se krov, sređuju se potpuno slučajonice sa novim projektom, radi se projekat električnih instalacija, bit će LED osvetljenje, kompletno unutrašnje sređivanje škole, znači cevna mreža u ovoj drugoj polovini škole, koju nismo završili, podovi, nova vrata, zidovi, krečenje, kompletno sve. Sa celim prostorom škole koji je negde preko 4800 metara kvadratnih i plus podrumske prostorije, mi dolijemo arhivu, imamo jednu učionicu, imamo stan. I samo da vas pitam, kada će početi radovi, s obzirom da je jako važno da se ispoštuje dinamika i da septembar bude ovako sve spremno u septembru? Ja se nadam da će radovi krenuti u prvoj polovini jula meseca. Mi sada imamo mnogo obaveza oko sređivanja i oslobađanja zapravo učionice i prostora da bi ljudi mogli da rade, tako da je pred nama jedno naporno i lepo leto.